pozdrav svima, ja sam Lux Games, a mi ćemo danas igrati Minecraft. Igrat ćemo obično preživljavanje. Evo tu vidimo odmah ovo. Kao prvo ćemo otići da nađemo jedne ovčice, mislim 3, da bi mogli da namestimo krevet. Nećemo u ovu pećinicu. I ovo je moja prva epizoda na mom YouTube kanalu. Sad ćemo da je ubijemo. Dobili smo sirovu jagnjetinu. Možda ću igrati na Mineplexu. Nadam se. Tamo vidimo još 2 ovce. Tako. Idemo po one 2 ovčice da ih skinemo. Di si ovca, ćao! A bre, ajde ti. Di si? Sad ću te ubijem. Tako je. I sada ćemo da ubijemo još jednu ovcu. Tako, sad ćemo uzeti malo drveta. Malo se teže dok nemamo sekiru i to. Sad ćemo ovo drvo, bit će nam dosta. Ovo namestimo, jednom ćemo namestiti jednu kućicu. Jednu malu. Imamo 4 drveta. 5. Tako. 20. Od tih 20 namestimo jedno. Tako. Tu ćemo da stavimo samo. Na jagnjetinu. 1, 2. I evo ga naš krevetac. Ajde mi da stavimo da spavamo. Što nam ovo spavamo? Ajde. Sad ćemo da namestimo kućicu jednu. Sečemo drva. Imamo 3 drveta. Malo vlago je, ali ne znam zašto. Biće dobro, biće bolje. Isečemo još ovo drvo pa ćemo valjda imati dosta. Imamo 10. 12. Ne mogu više. Sada moram da... I veliko je ovo drvo. Malo ćemo da isečemo ovo drvo i onda ćemo da namestimo kućicu. Izvinite malo ako vam je ovo dosadno. Pošto... to... A dobro, imamo i dosta ovog. Tako, dosta će biti drva. Gdje ćemo da namestimo jednu kućicu? Evo, ovdje ćemo da namestimo malo.
Ili čekajte da namestimo malo jednu lopatu. Pa da lakše kopamo. Tako. Ovako. Biće to sad tako. Idemo jedan. Tako. Jedan. Tako. Dosta tako. Vrata ćemo, ovdje ćemo namestiti jedna vrata. Tu će nam biti. Uj. Tako. Kako me ne bi se ovo zabavi. Ovdje. To. Ili dosta. Ne. Tako. Ajoj, kako me nerviralo. Tako, kućica jedna mala. Nećemo neku pretjerano veliku, kasnije ćemo namestiti. Tako, i onda ovako. Ovdje možemo da zatvorimo. Ovdje će biti dosta. Tako. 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 Još sa jedan da stavimo i da namestimo jedna vrata. Eto, ako namestimo što to i kućicu. Da posečemo jedno drvo ovdje da namestimo i vrata. I ostalo dobro sa ova vrata. Unutra stavljamo to i ovdje i onda ovako. Jedna vrata. I to je bilo to što se tiče ovog klipa i mi se vidimo u sljedećem. Ćao!